Pre nego što predstavim svoje goste, reći ću ovako. Preporuka Evropske unije da gradovi treba da imaju 20 do 25% zelene površine u odnosu na ukupnu površinu grada. Preporuka ne znači i evropski standard. U nekim zemljama postoje gradovi sa mnogo više procenata zelene površine, kasnije ćete videti nešto o tome, a u nekima je taj procenat skroman. Procena zelene površine nije u direktnoj proporciji sa zelenim gradom, konceptom zelenog grada, i to ćete se uveriti. Naš grad, Novi Sad, nekada imao 40%, a danas u svom jezgru raspolaže sa 5% zelenih površina, odnosno u pojedinim delovima oko 15%. Dakle, postoji jedna pretnja da interes razvoja, odnosno pre bih rekao rasta, nego razvoja, jer razvoj podrazumeva integralni pristup, dakle interes rasta i kapitala nadjačava potrebe građana kojih je sve više. Cela priča zelene prestonice Evrope, samo kratkim tezama, ideja koja je začeta na skupu u Talinu 2006. godine. Prva zelena prestonica je bio Stockholm 2010. a poslednja proglašena je Oslo. Ovde vidite gradove koji su umeđu vremenu bili prestonice Evrope, tu ima velikih gradova, megapolisa gotovo, ima malih gradova, vrlo specifičnih, čak i odnosu na zemlju u kojoj se nalaze. Više o tome možete naći na adresi koje ovde možete videti. I sada dolazimo do toga da kažem da mi je veliko zadovoljstvo da danas imam tri gosta. Vi ćete pitati gde je treći gost, a ja ću da kažem da se nadam i sve snage da će Andrej Strehovic biti i arhitekta, diplomirani inženjer arhitekture, ali i stanovnik Ljubljane, građanin Ljubljane. Dakle, da će nam on kao dvostruka ličnost u konfliktu tih interesa pokušati da približi Ljubljanu i kao struka i kao neko ko je to proživljavao kao i svaki drugi stanovnik. Andrej, dobrodošli i oprostite ako je ova moja najava bila na izgled konfuzna. Nije, izvolite. Hvala. Mislim da je bila, da nije bila konfuzna. Ne, drago mi je da je tako. Vi ste diplomirali arhitekturu na Ljubljanskom fakultetu za arhitekturu, Univerzitetu Ljubljani. U surovom ste poslu od 2004. godine, kažem u surovom, jer je velika konkurencija o vašem poslu. Vi, pored toga, imate nekoliko vrlo interesantnih objekata, pre svega stambene arhitekture, dakle, dizajnirali ste interesantne objekte, kako da kažem, stambenih kuća, jel? Za pojedine investitore koje nisu žalili truda i novca da dobiju nešto posebno, ali pored toga vi sami za sebe kažete da ste arhitekta kritičar, da objavljujete i objavljivali ste u Piranezi magazinu osvrte na aktuelni trenutak, pri čemu to nije samo pogled sa stanovišta arhitekte, nego je to jedna, da kažemo, multidisciplinarno sagledavanje situacije. Sad nam kažete, znači sad niste stanovnik Ljubljane za nas, sad ste struka, šta je to što vi želite da poručite kada govorite o arhitekturi s tog multimedijalnog, odnosno multidisciplinarnog stanovišta? Šta bi bila arhitektura? Pa možda da se navežem na to tematiku od danas, zelena prestolnica, da se može povežem sa tom tematikom. Da, samo izvolite. Arhitektura bi u stvari rekao da ona je već u osnovi nešto što je, ako koristim izraz ekološko, znači nešto što je vezano na okolinu, nešto što se na neke strane iskorištava okolinu, a sa druge strane želi da surađuje sa okolinom i arhitektura ima u osnovi struke princip kako se povezuje sa okolinom od nekada. I možda da kratko odgovorim, ako bi išli po postulatima dobre arhitekture, pogotovo savremene arhitekture, u nekom stručnom smislu koje je neopterećeno, koje recimo ima korijene u istoriji, koje ima korijene u recimo tehničkim nekim rešenjima, koje su možda i savremene, ali oni su tu na neki način već puno, puno godina. To je dobra arhitektura koja je isto i ekologična arhitektura, koja ide sa prirodom i povezuje se sa prirodom, i to je recimo arhitektura. Ona uvek ima odnos sa okolinom gde se nalazi, kad je dobra ili kad prati neke postulate arhitekture. Ono što sam ja razumeo iz vašeg definisanja pozicije arhitekte kritičara jeste u stvari da ne može čovjek biti dobar arhitekta ako nije dobar poznavalac
i istorije, ne samo prirode i odnosa sa prirodom, nego odnosa sa društvom i društvima kroz istoriju, kroz vreme. Jesam na dobrom tragu? Može se učiti iz istorije, a u smislu današnje teme, u osnovi treba da se nađe rešenja u okviru mogućnosti koje je okolenje gde se nalazi neka zgrada ili gde će se nalaziti neka zgrada. Znači, to su prvi parametri koje se uzimaju da se nešto izgradi. Ili to možda infrastruktura koja je isto jako bitna i bit će verovatno sve bitnija u ovo doba, ili to arhitektura zgrada ili neki park, uređenje, sve u navezi sa okolinom. I zato kažem da arhitektura je osnovi ekološka, jer ona treba da uzima te stvari kao početni dio od gde dolaze. Mislim, mogu da još malo nastavim, da ako je to prioritet, možda neke druge stvari ne mogu da budu prioritet. Znači, ne može uvek neki izračun neke zarade da bude potpuni prioritet, nego treba na duži rok da se gleda. To je na neki način neugodna pozicija arhitekture, jer ona nije samo tu i sada, nego je uzima iz prošlosti i nosi to u budućnost. Da se zbunjuje... Aha, to su neko slavije. Da, to su redovne novosadske ode, dakle, ovde je vatromet kao dobar dan, glavnom dan. Da, ima puno toga. Ja sam htio možda za početak, već ste puno rekli o nekim mojim stvarima, ja sam pratio ove debate, mislim da su jako aktualne teme i da su i teme koje možda nisu samo aktualne, nego su ono bitne i na duži rok, a isto dolaze iz nekih starih problema već, koje možda se nisu nikada rešavale i može poslednje vreme da počne to da se rešava. A možda nešto što je vezano na ekologiju i odnos sa okolinom, sa naučnog sveta. Recimo, ja puno pratim neke naučne debate na svetskom nivou i recimo dešava se u fizici i recimo ekologiji, i siguran sam da i vi sve to pratite, znači promene na planeti, ima sada neke mogućnosti koje se protive, kažu da se promene ne dešavaju, ali prilično su jasni rezultati koje su, mislim, su jasni, vidi se, svaki dan se vidi te promene u okolini ekološke i postoje teorije gde naučnici špekuliraju da u tom trenutku možda naše društvo još ima mogućnost da menja stvari, a polako će taj trenutak počne da se pomera ili će da nestane. Znači, da imamo mogućnost da menjamo način na koji živimo, da vidimo kakvi su rezultati aktivnosti snažne industrializacije u poslednjih 100 godina, ili da odustanemo od toga i da vidimo šta se desi sa ljudima koji dolaze iza nas, da kažem malo apokaliptično ili na nek način, da imamo odgovornost za, ako to prihvatimo, ako želimo to da prihvatimo za našu okolinu i to šta se dešava posle nas. Tako da dolaze ekološke tematike i iz drugih sfera, ne samo iz arhitekturne sfere ili recimo iz sfere politike sređivanja problema u gradu. A možda, ja nisam imao možda prilike da pokažem par stvari u vezi sa mojim radom u Ljubljani. Ja se izvinjam, ovo me jako dekoncentriše, dakle, ovo je stvarno van svakog komentara. Da li može se pojača malo da čujemo gosta? Pa ne, ali ja sam prvo 3 minuta, 4 minuta, 5 minuta, ovo je stvarno onako, već neki put je to... Ne, ovo je verovatno nešto u sklopu manifestacija, ali malo nesretan oblik izražavanja zadovoljstva. Sigurno. Okay. Andrej, da verujemo da je gotovo, da, mada su uradili posebne koncentracije. Hoćete sad nešto da pokažete ili kako vam je volja? Pa, moguće, recimo,
prije vašeg nastavka, prezentacije, mogu par stvari da pokažem koje su na neki način bile rad u Ljubljani i za Ljubljanu i gde se možda malo vidi neke indirektne iskustva koje sam imao sa Zelenom prestolnicom, ne direktno, nego možda se vidi malo neka politika grada ili možda nek način rada koje smo pokušali da gojimo kao projektanti. Prije što Nikolini damo reći, Nikolinu smo prošli put predstaviti, sad ćemo i kratko predstaviti, ja samo želim sledeću stvar da kažem. Ja sam, proučavajući malo Andrejov opus, što poslovni, što filozofski, u stvari shvatio ono što mi jednom prilikom bilo jasno kada je moj mlađi sin hteo da bude programer, sad bez namere da bilo koga povredim. I onda sam razgovarao s jednim našim prijateljem koji je u svetu instalacija elektronike i sve mag napolju, strašan posao je napravio, onda on rekao, znaš, biti programer bez dublje pozadine u nekoj materiji nije bog zna kakav posao. Znači, biti samo programer koji prevodi jezik nečiji u programske kodove, to je opet posao izvršioca, mora se razmišljati da se bude kao kreator ako se želi veliki uspeh i tako dalje. Što znači moraš imati osnovnu struku, uporište, pogled na stvar, na problem, pa onda izražavati. Ja sam otprilike došao do sličnog zaključka kad sam čitao o Andrejevom opusu i kod arhitekte. Dakle, nije dovoljno diplomirati arhitekturu, poznavati veštine, imati znanja, da budeš arhitekta u elementarnom smislu te reči, potrebno je imati nekakvu ideju, koncept, pristup materiji. Pa sam se onda setio kako sam bio iznenađen, kratko ću to podeliti sa vama, kad sam prvi put bio u Ferrari. Ferrari je jedan mali italijanski gradić, Italija je turistima najzanimljivija zemlja zato što je potpuno disperzivna bila, nemojmo zaboraviti, ona je do pre 100 i nešto godina bila u stvari gomila malih zemalja, svaka sa svojim identitetom i svaka sa svojom pasijom, nekome je to bilo slikarstvo, nekome je vajarstvo, nekome je muzika, kao što je to bilo Ferrari. Međutim, kad uđete u Ferraru koja je dosta mrtav grad ili okružena je tim turističkim epicentrima sa svih strana, ali na svu sreću Italijani su pametno radili pa su univerzitetski centri u tim malim gradovima, pa oni ipak žive, kad uđete u Ferraru vi shvatite da se nalazite u jednom neobičnom arhitektonskom okruženju. Ne samo zato što su to vanredno lepe palate i sve živo, nego da je geometrija svega toga jako čudna. I mene je to kao potpunog laika, dakle, zainteresovalo i onda sam uspeo da nađem, Ferraru je projektovao oficir. Znači, Ferraru je projektovao vojskovođa koji je između ostalog bio i arhitekta. I ona jeste tako napravljena, opasana vodom pod određenim kvartovima, potpuno neprobojna i sve. I to je donelo jednu potpuno drugačiju vizuru od tih okolnih gradova koji su u stvari jako bliski i materijalom koji je upotrebljen i nekim fasadama tih glavnih gradskih zgrada, katedrale i tako dalje. Tako da sam ja Andreja potpuno shvatio i zato mi je veliko zadovoljstvo da je on večeras sa nama. Međutim, o Ljubljani će nam pričati Nikolina. Nikolina Blagojević je student, ja volim da kažem student, demonstrator, to mi je tako malo revolucionarno, iako u suštini nije, nego je praktično zanimanje. Znači, ona će nam ispričati proširenu verziju Ljubljane. Prošli put smo dobili jedan intro, a sad ćemo čuti jednu obimniju verziju. Ja ću samo kratko ponoviti ono što sam i prošli put rekao. Znači, Ljubljana je 2016. godine bila evropska prestonica. Ono što je značajno za Ljubljanu jeste da su 3/4 zauzele zelene površine i tu je Ljubljana jako visoko na listi evropskih gradova koje zeleni gradova, vidjet ćete kasnije neku tabelu, našao sam neke podatke. Potom 542 kvadratna metra zelenih javnih površina je, rekao bih, po čulima stanovnika, ne mogu kazati po glavi, nego po svim čulima, svi uživaju u tome. Svaki stanovnik je udaljen najdalje 300 metara od zelene javne površine. Za automobile je zatvoreno više od 100.000 metara kvadratnih u epicentru grada. Cilj Ljubljanskog koncepta zelenog grada je da do 2025. godine 1/3 saobraćaja se odvija kroz pešački saobraćaj i biciklizam, 1/3 da budu korisnici javnog prevoza, a svega 1/3 da to budu automobilisti.
Sada ćemo čuti tu priču o Ljubljani. Sad jedino vas molim, Andrej, da li ste vi sad hteli da nam pokažete nešto na početku? Ili... Ja mislim da može i nije potrebno, pošto smo sad nekako počeli. Dotakli, jel? Da, okay, dotakli. Znači, ja vas molim kao goste. Dakle, slobodno se uključite u razgovor, nemojte čekati da vam ja postavim pitanje i bilo šta, tako i publiku. Molim da se samo kratko javi, predstavi, kad god u toku ovog našeg druženja vam padne na pamet, slobodno izvolite, uključite se, ne morate čekati kraj. Okay, Nikolina Blagojević, student demonstrator, sad ćemo čuti njenu proširenu verziju Ljubljane, a onda ćemo nastaviti. Ljubljana je za mene trenutno u pauzi, a Nikolina... Ok, hoćemo ovu Ljubljanu da otvorimo, je tako? Sad ćemo ja Nikolina već kad čušim da sve odradi. Idemo slide show, opet se pojavljio ovaj nekakav program. Pa kažemo from beginning, ili tako? Tako. Nikolina, evo vaš. Prije svega, dobro večer. Ja sam Nikolina Blagović, kao što sam već najavljena, student demonstratorskih na Fakultetu tehničkih nauka na Departmanu za arhitekturu i urbanizam. Prošli put smo se dotakli nekih osnovnih tačaka kada je u pitanju Ljubljana i uopšte Ljubljana kao prestonica zelene kulture, tako da večeras ćemo to malo proširnije da prikažemo kako su oni dostigli do toga i šta je bio prioritet svega. Ljubljana ima oko 280.000 stanovnika i pokriva površinu 275 km kvadratnih, što znači da Ljubljana kao grad nije ništa ni veća ni manje nego što je Novi Sad. A šta su oni postigli, šta postiže Novi Sad i da li postiže nešto, to su već totalno dvije paralelne stvari o kojima možemo da komentarišemo. Ljubljana je prije svega jedan politički, administrativni, kulturni i ekonomski centar, kao što sam već rekla, sadrži 280.000 stanovnika, i svoju značajnu transformaciju su postigli za 10 godina. Znači, to je bio neki njihov prioritet kako da to urade od 2004. pa do 2014. kada su i proglašeni zelenom prestonicom. Transformacija je postignuta u različitim područjima, uključujući transport i samo pešačka područja. Prije svega, fokus u Ljubljani je stavljen na javni prevoz i biciklističke mreže, od toga su i počeli i njihova najznačajnija promjena na saobraćajnoj arteriji je bila Slavinska ulica, koja je pretvorena iz kolskog saobraćaja u pješački saobraćaj. Na početku se ona nije uopšte odrazila kao pozitivna strana svega toga, šta više imali su svi neke primjedbe na osnovu toga, međutim na kraju je ona pokušali su da uvedu to kao svakodnevni režim i nešto što je postignuto kao adekvatan. Njihovi ciljevi idealnog grada su izgledali ovako, oni su prije svega hteli da postignu istorijski značaj, da postaknu svijest stanovnika, što je na prvom mjestu da može da se razvija bilo šta, steknu kvalitet života, sigurnosti i tolerancije, urade modernizaciju saobraćajnih veza, samo rukovanje zemljištem, odnosno upravljanje kako će šta da izgleda, da postane ekološki prihvatljiv grad i da je rad sad taj međusobno povezan sa pejzažom, odnosno baš odnosno svega ovoga što su i rekli da arhitektura mora da se veže na neki način u ekološkom smislu, da obnove centralni saobraćaj i zaštićenost prirode, zatim da dođu do očuvanja i zaštite zelenih površina, cilja postizanja nultog otpada i upravljanja prirodnim katastrofama, jer je Ljubljana bila jedna od glavnih gradova koja je bila prioritet i primarni grad za pomoć i bilo kome kada su bile poplave i katastrofe u ostalim državama. Kao što je već malo prije rečeno, neki evropski standardi su da grad treba da ima 25% zelenila, međutim Ljubljana je postigla da ima čak 3/4, tačnije 75% Ljubljane je u zelenilu. To su oblasti uključuju ne samo zelene površine, nego i vodene, šumske i poljoprivredne površine. Zelene površine šuma pokriva čak 46% grada, 1400 hektara šuma su za posebne namjene, 560 metara kvadratnih je zelena površina po stanovniku, 20% površine ima status zaštite prirode i posjeduje botaničku baštu kao najstariju u jugoistočnoj Evropi. Kako izgledaju prilike njihovi parkovi koji su rasprostranjeni unutar Ljubljane, možemo vidjeti i narednih par fotografija. Znači, oni nekih staza pokušavaju da naprave interesantne mjesta za sve uzraste i bilo koga građana. Tako da ovo je njihova najduža avenija. Implementacija urbane zelene mere je postignuta tako da oni imaju oko 2000 stabala u određenim dijelovima.
Uspeli su da izgrade čak 5 novih parkova i urade revitalizaciju nasipa reke Save. Najveći park Put sećanja društva sadrži čak 7000 stabala i brojne spomenike na kojima se nalazi određene tačke koje su zaustavne za bilo kog stanovnika. I 2010. godine je proglašeno 1400 hektara teorije, u teoriji kao šume posebne namjene. Koji su njihove glavne promjene? Ljubljana je 2003. godine imala 47% saobraćaja pokrivenog sa privatnim vozilima, oko 33% pešaka i 20% javnog transporta i biciklizma. Za 10 godina su postigli značajne razlike, da je automobil, odnosno kolski saobraćaj, zauzimao 19%, pešaci su bili dosta više, što je sadržalo oko 60%, a javni transport i bicikli su bili samo 27,70%. Njihove značajne promjene su se istakle u javnom prevozu, da su puteve od 2007. do 2013. godine povećani sa 308 km na 451 km. Transportna vozila koja su prihvatala javni gradski prevoz su imala 209 gradskih i 63 međugradska prevoza. 96% stanovnika su bili u radijusu od 500 metara i javni prevoz je povećan za 29% u periodu od 2009. do 2012. godine. Koje su mjere koje bismo možda mogli da sprovedemo u Novom Sadu, s obzirom da pokušavamo da napravimo neku paralelno poređenje svega toga? Prije svega, Novi Sad kao grad treba da se utiče na svijest stanovništva. Da li to može i koliko može kod nas? Modernizacije kolskog saobraćaja, koji putevi se trebaju zatvoriti i da li se trebaju i kako da se postavljaju pešačke staze, upravljanje zemljištem, povećavanje zelenih površina i samouređenje pešačkih zona. Ok, hvala. Ja sad moram da kažem, prije nego što Andreja upita da se pojavi sad kao sasvim drugi Andrej, kao građane Ljubljane, ja moram da primetim, sad nemojte mi zameriti, nadam se da neću devalvirati ozbiljnost ovoga skupa. Davnih dana, kada smo išli da letujemo na severno, primjer, već sam išao da li bio Rovinj ili možda Piran, ja sam zaljubljen u Piran, ko nije bio u Piranu, barem neko da Nitre ne pogleda, to je ubedljivo najlepši, iako je najsevernija, ubedljivo najlepši gradić na Jadranu. Čini mi se, u Kopru smo zatekli jako čudnu situaciju. Govornica, u govornici telefonski imenik, netaknut, neiscenan, neižvrljan, bez poruka, bez spomenara. Znači, to je bilo neobično za to vreme, jer Omladina je tada svaki pokušaj da se tako nešto ovde instalira, doživljavala kao provokaciju za pisanje poruka, ako ništa drugo i tako dalje. Dakle, hoću da kažem, Slovenija se po pristupu mnogim pitanjima uvek razlikovala od ostatka više zemlje, možemo sad slobodno reći od regije. Činjenica je bila, a ja sam često odlazio u Ljubljanu i u Piran, ali ajde, ovde Piran je bio turistički, Ljubljana je bila i prijateljski, i turistički, i kako god, da vikendom jako malo ljudi na ulicama imate, gde se pitate gde su ti ljudi, saznate da su većinom svi negde u prirodi, da tamo borave i sve, i onda povežete sa onom pričom koju sam ja ovde najmanje jednom ispričao, ispričat ću opet, o noćnim morama mog prijatelja, koji je živeo u Beču, koji je jedan zdrav grad, zelen manje više, ali udoban, komforan, jedan od najudobnijih evropskih gradova, koji je imao noćnu moru od ponedeljka. Ponedeljak je dan kad učiteljica dočekuje decu u školi i kada ih pita kako su proveli vikend. Ako dva vikenda za redom, deca u toj spontanoj priči kažu da nisu bili u prirodi nekoliko sati i sve, roditelj dolazi na raport. I kada sam neki naredni put, često sam išao kod njega, fino mi je bilo, čovjek lepo živeo u Bečimo, stan na dobro mesto, bio kod njega, promenio je stan i kaže, sad sam sve probleme rešio. Ja kažem, na čega misliš? Ma, kaže, apsolutno sve. Ja kažem, misliš i na decu i vikend? Pogledaj, stan pored botaničke bašte, non stop su u prirodi. I on kaže, stvarno je to bila noćna mora. Učiteljica ih zove, dolaze na raport i ostaje pisana beleška da deca dva vikenda nisu bila i da roditelj daje obećanje da će u buduće više boraviti u prirodi. Govorimo o to jednom mentalitetu koji je vrlo značajan za ovo što je Nikolina rekla, a to je pre svega svest stanovništva o potrebi za promjenama na taj način. Ja ću sada zamoliti Andreja da nam on kaže kako je on doživeo ove promjene kao stanovnik Ljubljane, da li su one bile očigledne, drastične, da li
je bio skeptičan po pitanju nekih. Evo, izneću vam podatak da je veliki strah bio od, bio je veliki strah od, od zatvaranja centra grada za saobraćaj, jer su pre svega trgovci, ugostitelji smatrali da će da dođe do pada prometa, da bi se vremenom ispostavilo da je naprotiv, da je promet povećan. 30% je navodno veća poseta, ako je statistici verovati, 30% je veća poseta turista, kupaca i tako dalje, od zatvaranja centra, nego što je to bila nakon toga. Andrej, šta vi kažete kao stanovnik? Kako ste vi doživjeli te promene? Možda prvo malo da komentarišem to što ste rekli o nekoj, da kažem, kolektivnoj ili nekoj zajednici koja možda se razlikuje, zavisi od regiona. Možda ne bi, možda ste malo u pravu da jes postoji razlika između Slovenije ili Srbije, ali možda ne bi ja to uzimao kao neki početak za debatu u nekim, recimo, promenama, mogućnostima, pogotovo zato jer nije možda pravilo. Za primer samo da kažem, jer sada baš pričamo o Ljubljani, možda da spomenem Celje, gde sam ja rođen i gde sam išao u osnovnu srednju školu. Možda Celje isto, jedna sreća na neki način Ljubljane je to, Slovenije cele i Ljubljane i Celje je da je puno drveća, mislim. Zaista je Slovenija jedna država gde se nalazi, mislim da u proseku je jedan veći taj prosek je u Evropi, koliko je drveća na kvadratni metar zemljišta države. Znači, Slovenija je država šume, zelenila. Ali recimo u Celju postoji neka druga, ne manje ugodna statistika. Nisam siguran da li još ona uvijek drži, ali to je statistika koja pokazuje koliko shopping centara je bilo izgrađenih, znači centara za kupovinu, mega centara, u poslednjim godinama, 10 i 20 godina, možda 20 i malo previše, ali u poslednjem periodu, i postoji statistika, u nekom trenutku je postajala statistika gde ima Slovenija najviše kvadrata shopping centara na čoveka u Evropi, mislim da čak i bilo Celje. To znači da je bilo puno izgrađeno nekih zgrada, ali nije bilo sa druge strane uspostavljeno recimo zelenila, drveća. Čak su recimo renovirali čitavu aveniju, upadnu cestu u grad, ne da bi posadile jedno drvo. Tako da možda su politike grada različite, čak na tako malom mestu kao što je Slovenija. I to zaista zavisi u nekom trenutku od nekih ljudi koji nađu trenutak da surađuju ili imaju neki trenutak da je možda neka grupa ljudi koja ide u neki pravac koji da rezultate. Samo tako možda da se navežem na taj dio. Ne, ja se njemu, odlična je primetba. U stvari, ja pokušavam kroz cijelu ovu priču o zelenom gradu i o prestonicama da damo recept za srećan život. Da. Dakle, vi ste sad počeli sa tim elementima. To jeste prirodno okruženje, ono što vam je priroda podarila, ali kasnije ćemo uvidjeti naš specijalni gost, Marija će nam kasnije pričati priču o Kopenhagenu, to iznenađenje, koji ima jako malo zelenih površina. Samo ću vam dati uvod u tu priču, jako malo zelenih površina. Dakle, priroda ga nije obdarila tim silnim zelenim, za razliku od Sarajeva, koji je najzeleniji grad Evrope po pitanju tih površina. Znači, prirodno okruženje je sigurno značajno, potom svest građana, koliko god sad Andrej hteo malo da pobegne od toga, ona je vrlo značajna, to će biti na primjeru Danske očigledno, i značajna je ideja vodilja. Dakle, da li je to real politika ili ona dolazi iz neke druge sfere, potpuno nebitno, ali je takođe vrlo značajna, znači koncept ideja jeste, vodilja. Jeste, da. Svest građana, mislim, mogu da tu citiram, ne verovatno potpuno tačno, ali u ideji, da kažem, mog bivšeg profesora Koželja iz Fakulteta za arhitekturu, koji je onda bio jedan od osoba koji je u Ljubljani u zgradu načelnika vodio gradske politike, i on kaže, neki način je se potužio da u Ljubljani postoji puno
puno grupa ljudi koje se bilo kada se želi da se desi neka promjena, oni rade neki protest. Znači, jako je aktivna ta politika aktivizma i u Ljubljani, ali ja mislim da šta je važno je da postoji tu debata i da ta debata ona daje neke tenzije i na kraju ona daje neke rezultate na dugi rok. Tako da svugde i tada gde recimo Ljubljana je išla u pravac svih tih politika, uvek se tu dešava neki otpor na svim nivoima. Tako da taj put sigurno nije bio lak za njih. Tako da, recimo, moje iskustvo Ljubljane je možda taj neki medijski dio, koji ovde mogu da spomenem, to što se vidi na televiziji, u časopisima, na YouTube-u, recimo da je uvek neka debata prisutna i to je jedna od bitnih stvari. A drugo iskustvo, recimo, Ljubljane je da, ali dobro, to je isto malo kao stručnjaka, da je neki kontinuitet bio urađen u smislu stručnosti, da je dolazio do mogućnosti da struka ispriča svoje mišljenje i to se je pratilo u smislu kontinuiteta, da je fakultet imao odnos sa gradskom vlašću i sa, da kažem, mladim arhitektima. Ljubljani je bilo u nekom trenutku puno mogućnosti da se mlađim ekipama daje i mogućnosti da kažu šta misle i da je onda u radu, da sprovedu projekte. Znači, ta intenzitet projekta je bio na svim nivoima, na većim i na manjim, jako intenzivan i dalo se puno pažnje i na manje projekte. Možda ću kasnije imati priliku neku malu stvar da pokažem, a inače kao građan Ljubljane, tako kažem, gde sam živeo, sećam se kad je bilo, recimo, centar potpuno zatvoren i bilo prilično nezamislivo da sada, kada je bio otvoren centar za promet, da recimo da je moguće drugo rešenje. Ali onda kad se to desi, ako sve sledi tome, znači ako sledi kompletna ideja šta će to zatvaranje, čemu će to da služi, onda to nekako funkcioniše, ali tu je potreban verovatno širi plan, znači od neke financijske uzdržljivosti takvih stvari do drugih širih poteza, urbanističkih i infrastrukturnih. Recimo, ja sam u Ljubljani se sećam kad su prvi put počeli da stavljaju eko otoke, takozvane, koje su za separaciju smeća, što je se sad pojavilo i u Novom Sadu. A to je, mislim, da sad se ne sećam tačno, možda se vi sećate od prilike kad ste radili analizu, možda ne godine, ali to je verovatno već više od 10 godina. Sigurno, da. Među prvim promenama. Da. Ja se, recimo, onda ta separacija se dešavala konkretno kao sada možda nešto o toj osnovi ekološke svesti, gde se na neki način radi edukacija i gde se radi na navikama građana, šta je moguće i u koji pravac je potrebno da se ide. Recimo, separacija smeća se u Ljubljani je prilično rigorozna u smislu da treba da se odvaja smeće, ja mislim da u 4 odvojene, ne samo 2, kao recimo ovde u Novom Sadu, znači za plastiku, embalažu, onda je papir, onda su organski otpaci, znači bilo šta ostane od kuvanja, šta može da se onda koristi u proizvodnji humusa, recimo, i tako dalje, i onda ono što ostane. I šta sam, recimo, ja... Staklo, ja mislim da je... Da, staklo, da, još staklo, još staklo. Oni su išli čak tako daleko, da recimo kao mene mi je čak smetala da su bili ti otvori jako mali, i mogo si da baciš samo male komade. Znači, ponekad kad si kupio onaj veći family ili porodični paket, takozvani, u trgovini, ti nisi mogo da uguraš tu bocu doslovno. Trebao si da nekako da je zgužaš ili isečeš na manje komadiće da bi ti sada se to što si proizveo da bi odbacio. A na kraju
u stvari se desi to da vidiš da u onaj onu posudu gde piše sve ostalo nemaš ništa da staviš, jer si sve već rasporedio na one... Ako si bio vredan, ako si bio vredan, recimo. A možda druga stvar koja ipak nije potpuno nerelevantna je da treba to sa nekom rezervom da se to uzima, da ne počne to da bude neka nova religija, nego da to uzimaš kao nešto korisno, šta se dešava i trebaš da pratiš gde, šta se dešava, gde se to reciklira, da li je to moguće da, da ima širi uticaj na, na društvo, kako je to korisno u tom trenutku, da možda da ne postane to, recimo, neka zamena za neke druge aktivnosti. Mislim, teoretičari savremeni su prilično rigorozni neki čak u tim terminama da ekologija postaje nova religija u tom pravcu, ali možda nije to sada neki pravac da bi sada uputili debatu. Možda da nastavim sa iskustvom još nekim iz Ljubljane. Možda Ljubljana ima sreću da ima centralni park koji je prilično velik i u tom parku je gora, kažem, Rožnik, a sa druge strane i grad je i Manje gora gde je zamak na vrhu, tako da ona je u stvari u prirodi na neki način više nego ako usporedim Novi Sad koji je na ravnini, a više Manje. Tako da tu je bila mogućnost za grešku da se uradi, ali ipak možda je tu više bilo danog nego da se nešto da se ispravlja. Tako da tog zelenila je zaista bilo puno da se koristi. Možda sam ja htio vas da pitam, ako se možda sećate, pošto ste radili sad ovu prezentaciju, šta ste vi mislili da, da je bila jedna od prvih stvari koje vam se činila zanimljivih kad ste radili to analizu u Ljubljani? Šta je bila prva stvar koje mislite da bi mogli da, da primenimo, recimo, ili na Novi Sad, ili koja je bila, koja se vama, recimo, najviše sviđa od tih primjena? Da li je to reciklaža, da li je to zatvaranje prometa? Pa možda smo najbliži tome recikliranju i uopšteno da. Razdvajanju otpada, s obzirom da neki način imamo već i mi. Ne skroz, ali u određenim dijelovima, da. Međutim, druga stvar, Novi Sad iz dana u dan postaje sve viši kolski grad, znači pješačka zona se smanjuje totalno, tako da možda ka tome bi moglo da ide se, da se pretvaraju neki dijelovi u pješačke zone, samo sad koliko bi to bilo uspješno i koliko bi bilo prihvatljivo ovde, to su već neke druge teme koje se trebaju povući. Znači te dve teme, jedno su, recimo to što je vidljivo i široj javnosti, jedno su otpaci i ta ekološka svest društva, a drugo je promet, to što direktno utječe na, na svakodnevni život. Recite. Izvolite. Ne, sad pitajte mene, molim vas. Isto to me pitajte. Sve što ste Nikolinu pitajte mene. Da, što ste vi primetili na prezentaciji. A, ok, da. Hvala vam. Ne, sad dolazimo do momenta, u stvari odlično, da li ste odličan šlagor. Koliko god vi hteli da kažete da je tu građanska svest nije toliko dominantna, ja i dalje mislim da je ona dominantna. Ako ne svest pojedinca, ona je jedna kolektivna svest koju sam ja u Sloveniji često uočavao. Dakle, Piran, Portoroš, taj mali deo obale, to je moglo da bude sve solitera do solitera, to je moglo da liči na Budvu ili Benidorm, ali nije. Dakle, jedna kolektivna svest nije dozvolila da Portoroš doživi metastazu, da Piran bude još stariji, još morski sa nekim silnim soliterima tamo. Dakle, postoji jedna kolektivna svest da je lako potrošiti neobnovljive prirodne resurse. I to je ono što ja Slovencima zavidim. Kako god vi to hteli da definišete ili ne. Slovenci su uvijek bili spremni na promene kod nekih stvari kad su drugi te stvari branili. Međutim, očigledno su vrlo konzervativni kada su u pitanju neka nacionalna dobra. Kao što je priroda, pa ja se sećam i one bitke oko Elana, ako se vi uopšte sećate toga, kao nacionalnog brenda, u stvari jedna privredna firma koju bi po neoliberalnom konceptu trebalo odmah privatizovati, razjuriti i tako dalje. Dakle, tu imam jednu veliku simpatiju prema slovenačkom javnom mnjenju.
Novi Sad je grad koji može u mnogome da koristi modele Ljubljane. Ako ništa drugo, može da izvuče iskustva iz tih modela. Novi Sad je grad koji je bio pod pretnjom pre poslednjih dramatičnih društvenih dešavanja na ovim prostorima, pod pretnjom tihog, da ne kažem, izumirućeg grada. Mala stopa nataliteta, velika stopa ljudi koji odlaze odavde, pa čak velika stopa i mortaliteta, sever cele zemlje je sav depresivan, što severnije to groznije. Jedino ga je univerzitet koliko toliko držao u životu. Ali taj univerzitet je bio tako koncipiran da je njemu gravitirao uglavnom ljudi iz okolnih gradova i mesta tada i koji su odlazili vikendom, često bili kući. Novi Sad nije imao tu dinamiku koju danas ima. Na nesreću se desio rat, na neki način na sreću za Novi Sad je prema njemu počeo da gravitira i kapital, a što je najvažniji intelektualni kapital, ti mladi ljudi. Danas je univerzitet najproduktivniji, najveći kolektiv u Novom Sadu, gde radi najveći broj zaposlenih ljudi, negde oko 47-8 hiljada studenta, profesora, nastavnih i drugih saradnika i radnika. I to je sad donijelo jedan drugi obris. Odatle ideja za predstavnicu kulture, odatle ideja za modelom, kulturnim modelom kao načinom života i prihodovanja, ali to će doneti određene probleme i već ih donosi. Taj priliv ljudi, kapitala, interesa, ambicija dovodi do nesnosnih gužvi u centru grada. Ovo je jedna slika koju sam prošli put pokazao, ovo je kolaps u elektronskoj komunikaciji. Dakle, semafore su otkazali i ovako izgledala ta slika, to nije svakodnevnica Novog Sada, znači ovo je moguće i u najmanjem mestu bilo gde da se desi, ali slika je ilustrativna i govori o našoj svesti. Svi hoće da prođe u svakom pravcu, znači da nema semafora ili policije, to bi bilo nemoguće organizovati kao život. I Novi Sad sad treba da se zapita šta dalje. I tu ide jedno drugo pitanje. Kad neko kaže čemu te zelene debate, pa to je skroman broj ljudi sluša, skroman broj ljudi gleda. A ja kažem, možda se bistri neka politika koja će jednog dana da pobedi na nekim izborima. Neće skoro, ali za 10-15 godina sam politikolog po obrazovanju i čvrsto verujem u ideju. Znači, jednoga dana će ta ideja da dobije nekakav koncept zelenog grada koji će morati da pobedi, jer će život u nekom dinamičnom gradu, kao što je Novi Sad za 15 godina, ako se ovim stvarima ne bude vodila računa, biti nesnošljiv za veliki broj stanovnika. Kao što imate pobunu u Veneciji, pobunu još nekim turističkim gradovima, mislim da će i Novi Sad jednog trenutka Novosađani se zapitaju, a gde smo mi u svom tom konceptu festivala, buke, dinamike, turizma i tako dalje. I mi smo bili slobodni da Novosađane, pratio se društvene mreže uživo sa novosadskih ulica, a njih je preko 100.000. Uglavnom su to mlađi ljudi, to je populacija od 22-3 do 32-3 godine. Pitamo šta misle upravo o toj mogućnosti o kojoj je Nikolina nešto rekla, a vi nju isprovocirali, pa onda ja vas zamolio da i mene isprovocirate. Dakle, pitanje je bilo kakav je tvoj stav prema ideji da se u starom centru grada u potpunosti zabrani ili barem drastično ograniči automobilski saobraćaj. Dakle, ne samo u par ulica u centru, nego u celom ovom delu. E sad, da vidite što mladi ljudi kažu. Ja bih rekao da smo mi konzervativni, da mi teško prihvatamo promene, ali moram priznati da i ovaj put sam prijatno iznenađen. Ovo nije ozbiljna anketa, ovo je dakle instant jedan uzorak, ali koji nosi sa sobom određene poruke. Mi smo se zaustavili, ovo je išlo kao najava nekoliko sati pred debatu, i zaustavili smo se na broju 100. Prvih 100 koji se javilo, mi vam prenosimo rezultat. Krajnji rezultat ćemo imati za sledeću debatu. Podržavam, ukoliko se blagovremeno izgrade javna i bezbedna parkirališta na obodu centra, 52 učesnika su tako odgovorila. Ok, prvo pitanje uvek može biti sugestivno, malo ljudi su lenji da idu dalje. Drugo pitanje, protiv sam, jer mislim da je zadržavanje postojećeg stanja od interesa za većinu građana nula učesnika. Dakle, postoji ozbiljno nezadovoljstvo postojećim stanjem. Treća mogućnost je bila bezuslovno podržavam, 21% je reklo da ga ne interesuje ima li garaža ili nema, želi to da podrži. I četvrti grupa je isto dosta značajna, 27%, 27 učesnika, protiv sam jer je automobilski saobraćaj nužnost, a gužve treba rasteretiti izgradnjom više garaža u samom centru. Odatle ona moja pošalica s početka gde sam rekao fali jedna javna garaža ispod kulturnog centra da možemo kulturi direktno u nedr da uđemo. Evo, ovo već govori da bi mladi ljudi podržali novu politiku, zelenu politiku grada i da imaju kapacitet da te promene
prime i podrže na pozitivan način. Po meni, ovo bi trebalo da bude možda prvi korak koji bi trebalo kopirati, da ne kažem ukrasti od Ljubljane, jer je upravo ljubljansko iskustvo pokazalo dakle, da se promet u maloprodaji i u ugostiteljstvu povećao 30%, dakle nema straha da će centar odumreti. Naprotiv, može postati malo ekskluzivniji, neobičniji, čak može dovesti do toga da kvalitetniji turisti dolaze i obilaze centar grada. Sada bih vam dao priliku da čujemo našeg gosta na narednoj debati u punom formatu, a sada u skraćenom formatu. Znači, Marija Stanojević će nam ispričati uvodnu priču o Kopenhagenu, a onda ću vam ja posle pokazati jednu tabelu o tome koliko koji grad ima zelenih površina i kako to uopšte nije u korespondenciji sa konceptom pogleda na budućnost grada. Marija, spremni? Izvolite. Kopenhagen ima, Marija će se to dotaći, mi nismo razgovarali o tome, ali sam ubeđen da će se dotaći, ima jednu vrlo interesantnu crtu koju smo svojevremeno spominjali, a to je da je tamo jako važno prevozno sredstvo, gotovo kao u Amsterdamu, u biciklizam, odnosno biciklo. I da biciklizmu se posvećuje jako mnogo pažnje. Naprimer, to je neka stvar za koju vas molim da malke se obratite pažnju u ovom uvodu, a koga bude zainteresovalo 13. decembra u 18 časova u ovom prostoru pričat ćemo o Kopenhagenu i o Stokholmu. S time što će nam Marija govoriti o Kopenhagenu, ne znam da li će Katarina biti sa vama, hoće, odlično, Katarina i Marija će biti tu i bit će Ivan Kalc, arhitekta koji će nam nešto više reći o Stokholmu, gde je bio na specijalizaciji, gde ima uživo iskustvo. Prezenter vam je ovde. Dobro večer, ja sam Marija, ja sam takođe student arhitekture na fakultetu tehničkih nauka, nisam da mislim, samo student. I ja ću vam pričati o Kopenhagenu, evo počet ću sa ovom fotografijom koju sam ja napravila prošle godine kada sam posetila Kopenhagenu, a vidi se sad dobro, ali mislim da se nađu biciklovi koji jesu neki stereotipni prikaz skandinavskog grada. Marija, ja ću samo zamoliti, Kopenhagen je grad sa svežim vazduhom, te pluća treba napuniti, samo malo glasnije da vas... Dobro, Kopenhagen je glavni grad Danske, to što svi znate, i on broji oko 540.000 stanovnika, a prostire se na mnogo manje površine nego Ljubljana, to je 74,4 km kvadratni. Mada sam googlala poslije na Wikipediji i neki drugi podaci, ali od prilike tu se kreće sa prigradskim naseljima broj oko 1.300.000 stanovnika, ali sam grad Kopenhagen ima ovoliko stanovnika. Kopenhagen sebe naziva i zelenim i plavim gradom. Plavim zato što su okruženi morem i to je, oni su vrlo ponosni na svoje vodene površine. 2006. godine su nakon 10 godina rada dobili nagradu koja se zove European Environmental Management Award ili neka evropska nagrada za menadžment u održivom razvoju, recimo. I to su dobili zahvaljujući tome što su uspeli da prepolove količinu otpada koji se ispušta u luku, a od 2002. godine je potpuno bezbedno testirana voda za korišćenje, to je za plivanje i ostalo. I postoji veliki broj kupališta koji se nalaze samo 500 metara od gradske kuće. A 2014. godine dobija titulu zelene prestonice Evrope. Čitava ta priča za zelenu prestonicu Evrope kreće 2007. godine, mada Kopenhagen ima dugačku istoriju rada na održivom razvoju. 2007. godine je u svom planu koji se zove Ekometropolis, neka Ekometropola, to je nekakva vizija Kopenhagena za 2015. I ona je temelj za važne strategije kao što su akcioni plan za klimatske promjene, plan za bicikliste i plan za urbani razvoj. Da, i ovaj plan takođe predviđa Kopenhagen kao prvi grad na svijetu bez ugljen dioksida do 2025. godine. A plan za 2014. godinu, kada je dobio titulu, se zove Deljivi Kopenhagen, Širini Kopenhagen,
I meni je taj koncept prvo zanimljiv, zato što on podrazumava uključivanje i građana, i kompanija, i univerziteta, i nevladnih organizacija, znači svih stanovnika Kopenhagena u partnerstvu da se nastavi čitav taj rad na održivom razvoju. I o tome ću sledeći put malo više pričati, a postoji dosta akcija koje sam ispravili vezano za to. Evo, promo materijal. Da, a sad zelene činjenice, ne plave, zelene. Dva puta je Kopenhagen proglašen za najboljni grad za život i to se zaista osjeća kad se šeta ulicama grada. 36% putnika, odnosno ljudi koji žive van grada, i 55% stanovnika Kopenhagena voze bicikl do škole ili do posla, a 98% domaćinstava se gleda zahvaljujući centralnom grejanju. Zatim, 90% građanskog otpada se ponovno koristi, odnosno to je materijal koji može da se reciklira. Emisija ugljen dioksida je smanjena za 24%, od 2012. do 2015. Madoni na tome radi, kao što već rekao, već dugi niz godina. 96% stanovnika živi samo na 15 minuta od prostora za rekreaciju, to mi je bila ideja da svaki stanovnik sad izađe iz svog stana i na 15 minuta od njega snalazi neki park ili nešto, neka trim staza ili mesto gde on može boraviti prirodu u suštini. 2008. godine stručnici za transport su imenovali gradsko prevoz u Kopenhagenu za najbolji metro u svijetu i stvarno jeste. Mislim, te metro dolaze na 4 minuta, tačno čak, ne 5, nego 4 minuta, nekaj sam ni 1 sekund i nema vozača, a i te podzemne metro stanice su stvarno onako savršeno čisti, nema nekih ćoškova i uglova gde bi mogla se skupiti ni prljavština ili ništa, to ja sam baš bila oduševljena. Da, ovo ne bi sve bilo moguće da se država nije tako postavila prema gradu. Danska je osnovala ministarstvo zaštite životne sredine još 1971. godine, a posle 2 godine su doneseni prvi zakoni vezani za zaštitu životne sredine. I kao što sam rekla, oni su prvi u svijetu koji su to uradili. Oni također imaju plan za 2025. godine, ja ću sad samo oblaš da priđem. Da se za 20% smanji potrošnja toplotne energije, zatim 20% manje potrošnja električne energije u preduzećima i 10% domaćinstvima, odnosno 2010. godinu, da se 1% električne energije dobije stranu solarnih panela. Energetska proizvodnja, centralno grajanje bez CO2 emisije, to kad kažemo grad bez emisije ugljen dioksida, misli se na to. Upravo da centralno grajanje dobijemo toplotnu energiju, a da ne ugrožavamo životnu sredinu. Energija vetra, biomasinska proizvodnja električne energije, odvajanje plastičnog otpada kako bi se smanjili gasovi sagorevanja u potpunosti, bio gasifikacija organskog otpada. I opet zelena mobilnost, znači da se nastavi opet istim tim putem, da se još više poveća broj i pešaka, i biciklista, i korisnika javnog prijevoza, i kao što tu piše, i CO2 neutralan javni prijevoz u potpunosti, i da se od 20-30% za putničke automobile, 30-40% teška vozila, smanji, da se ta količina tih vozila kreće uz pomoć obnovljivih goriva. Bilo je tu za sad, više sledeće. Hej, znači, moramo da damo aplauz kad imamo intro, da postaknemo naše mlade ljude da sledeći put budu još bolji i koncizniji, sa više slika. Marija, super, ovo su surove činjenice koje ne možete da shvatite da je to tako država uspela sprovesti, ali naredni put, pošto ste bili u Kopenhagenu, dajte nam malo slika da omirišemo Kopenhagen, da uživamo u njemu. Znači, videli ste šta je prosto, kako to da kažem, skandinavska ili već severnjačka principijelnost u konceptu, u sprovođenju koncepta. Ja verujem da je ovo bilo nemilosrdno u odnosu na mnoge stanovnike ili pojedine grupe koje su u nekom momentu bile ugrožene. Ovo sam prošli put pokazao, pokazaš i sad. Pogledajte ovu sliku. Znači, horor.
Ovo je građanska inicijativa u Beogradu, gde su stanovnici jedne zgrade rešili da zabetoniraju prostor oko drveća okolo, da bi mogli lakše da pristupaju automobilima. Ovo nije javna površina. Grad je intervenisao, tražio je da to ne rade, ali po zakonu oni imaju pravo da urade to u svom dvorištu i šta više, oni su tvrdili da to drveće uzima vodu iz neke dubine i da to uopšte neće ugroziti ta stabla. Pretpostavljam da im je u tim tvrdnjama pomogao građevinski preduzimač koji je sasvim siguran da će korenje od ovoga drveća razbiti taj beton za koju godinu. Ali ovo me priča, i vraćam se na onaj moj početak, o našem iskustvu gde smo jedno, kada imamo nerešene male potrebe da parkiramo auto i bilo šta drugo, i imamo jednu široku svest, jedan vajd pogled na stvarnost kada načelno vodimo debate o nečemu. Kad se pomire te dve stvari, kada naučimo da svoje male potrebe adaptiramo širem pogledu na svet, onda dolazi do pravih promjena. Evo vam sad ovaj slajd. Ja sam na sajtu 021 našao jednu vest na ovu temu, pa sam onda otišao malo se bavio time i izvukao odatle gomilu nekih interesantnih stvari. Reč je o Filipu Gartneru, on je centar za agrikulturu u Minhebergu, izvinjam se, ne znam za taj grad. Ono što je, on se bavio surovim činjenicama. Dakle, oni su pomoću mapa, preciznih, satelitskih, uzeli područje od 8 km od centra grada i ustanovili indeks zelenih površina. Dakle, ovde se sad ne govori o tome da li su to zelene površine koje su podignute ljudskom namerom i rukom, da li je to nešto što je nasleđena vekovna priroda, i radi se o tom surovom principu od 8 km. Sarajevo je najzeleniji grad Evrope. Kogod je boravio u Sarajevu, ko zna Sarajevo, zna njegov geografski položaj, zna težinu njegovog vazduha, a neki se, retki istina, sećaju da je svojevremeno dnevnik znao da počinje sa vestima, danas je bio tropski dan u Demir Kapi i Mostaru, 34 stepena su bila, znači to je nekada bilo kao paklena temperatura, eto kad se zemlja razdvojila, pogledajte kako smo napredak doživili, sad imamo po 40 i nešto, a druga vest bi znala da bude, Sarajevo je pod potpunim smogom i maglom. Ja se sećam tih snimaka gde tramvaj i oni idu, ne vidite ih i tako dalje. Znači, geografski položaj Sarajeva je bio s jedne strane, priroda je bila široke ruke, dala mu je zelenilo, dala mu je okolne planine, sve, ali sa druge strane, molim? A, da, da, pa zbog toga, da, da, eto, i to je moguće. Nema dizel mašina koje sve gutaju šta god da sipate u njih, ali sa druge strane, dakle, kvalitet vazduha i života nije u direktnoj proporciji. Drugi grad na toj listi je Mali Vaduz, treća je Ljubljana. Vidite, na primer, Ljubljana imala široku ruku prirodnog stvaraoca po tom pitanju. Od interesantnih gradova, u prvih 42 grada, koliko se to gledalo i merilo, je Zagreb, koji je na 12. mestu, i Stokholm, koji je na 16. Sad pogledajte ovu desnu stranu. Dali smo Beogradu priliku, on jeste u drugoj polovini da bude vodeći, znači Beograd ima indeks 0,295, Kopenhagen je još lošiji od Beograda. Dakle, tačno je da je Kopenhagen privilegovan vazduhom sa morskih površina okolo i tako dalje, ali činjenica da on nije zeleni grad po svom okruženju i tako dalje. Pa onda gledajte dalje, Reykjavik, reći ću vam zašto je on interesantan, znači Island, pa pogledajte Amsterdam, koji je takođe bio zelena prestonica, on još loš indeks ima na 32. mestu, Beč, koji važi za najkonforniji grad u Evropi za život, sve ukupnim parametrima je na 34. mestu, i poslednja je Atina. Ne, ne, samo glavni gradovi su mereni, ovo sad već bi ušli u sferu politike, a to nam za sada nije namera. Inače, na dnu liste su mediteranski gradovi, verovatno zbog surove klime, kotlina, luka, gde su one izgrađene, tu se i ne može očekivati veliko zeleno okruženje. Zašto sam skrenuo pažnju za Reykjavik? Reykjavik je već više puta po raznim parametrima i analizama proglašavan za najzdraviji grad za život na evropskom kontinentu. Pa ruku na srce, neko bi rekao, nije ni čudo, em je na severu, em izolovan velikim morskim površinama, em, ne znam, imaju gejzire i tako dalje. Znači, priroda ga je stvarno na određen način privilegovala, ali vidite, jako malo zelenila ima. A da ne pričamo o Amsterdamu, koji takođe ima koncept, to je grad koncept, pričao sam ovde, uvek ću to ponoviti, ja umalo nisam poginuo u Amsterdamu od biciklista,
jer na kraju pameti mi nije bilo da je to prevozno sredstvo koje ima pravo prvenstva. Prvi put kad sam bio, ja sam sve vreme smatrao kad ja krenem, sve ima da stane, kao što je ovde kao ideja pešaka. Međutim, ne, tamo biciklist ima pravo prvenstva. Znači, ne smete preći biciklističku stazu, vi ste odgovorni. On ima svoju trasu i vi samo možete da se prilagodite njihovom ritmu. E, i sad kad pogledamo ovo, onda ja vas pitam, šta je dovelo do toga da Beč, koji je tek 34. važi za najudobniji grad za život u Evropi po svim parametrima, pa i parametrima zdravog života, da Amsterdam bude uzor grad i tako dalje, a 32. mesto je Reykjavik, Kopenhagen. Znači, kakva je razlika između ove grupe gradova i, na primer, našeg Beograda, koji je čak nešto i privilegovanje? Ja sam ubeđen da je u pitanju svest. I pri tome ne mislim ništa loše. Naš istorijski položaj je bio takav da svest nije mogla da se razvije u ekološkom pravcu, razvijela se u nekom drugom pravcu. Znači, neke od ovih gradova su izolovani, nisu imali tu dinamiku ratova, tutnjava, istorijskih, prosto su mogli drugačije da gledaju na svoju stvarnost i pojavnost. Ali mislim da je svest ono na čemu treba raditi u našim prostorima, dizati taj kapacitet između ostalog i malim pričama, kao što je ova priča o zelenoj debati. Ja sam završio, ali ostavljam vama priliku da nešto kažete, da komentarišete. Želim da se zahvalim svim studentima sa katedre za urbanizam i arhitekturu i Dejanu Mitovu, njihom docentu, koji nam je u stvari napravio kopču i nit da ovim stvarima pričamo ovde. Ivanu Kasu sam se već zahvalio što nam je podario vaše gostovanje. Ukoliko imate da pitate nešto moje goste ili neko misli da ja nisam dovoljno pričao, previše sam pričao pa želim da pita mene, izvolite.